Pripreme su u toku, a da li je sve spremno za prvu konferenciju Feng Shui na Balkanu? Pitaćemo Sandru Drinčić. Dobro jutro, kakva je atmosfera? Dobro jutro, super je atmosfera, radna, profesionalna, pozitivna, evo, pripremamo se lagano. Privodite kraju. Da, ovo je sad finalno, baš što pravimo. A zašto Feng Shui konferencija? Pa, u znak obeležavanja 5 godina poslovanja Ki instituta u Srbiji. Jednostavno, odlučili smo, moj tim i ja, da bi bilo lepo da šira masa ljudi može da prisustvuje i da prođe kroz mini kurseve taj dan koji su njima namenjeni. Znači, da ne bude samo da učenik koji upiše kod nas neku vrstu edukacije dobije. Evo, ovako smo napravili, biće vrlo zanimljivo, vrlo interesantno. Šta zainteresovani mogu naučiti? Naučit će, znači, sve onako osnove vladajuće energije s kojima čovek treba da bude usmeren i onako kako mi i radimo na terenu i kako obučavamo naše učenike. Znači, predavači su spremili sfere koje oni predavaju na Ki institutu kao mini kurseve i imaće komunikaciju svi prisutni sa predavačima kroz skripte i taj dan kroz rad u samoj konferenciji. Kako se zainteresovani mogu prijaviti? Prijavljuju se putem sajta Feng Shui konferencija, moraju da popune prijavu, kotizacija je simbolično određena, samo da pokrije troškove za taj dan, a lepo je onako poklanjati, biti profesionalan i poklanjati onako to što će oni da dobiju, mislim da će biti baš zadovoljni. Ko će biti predavači na konferenciji? Predavači su dugogodišnji predavači na Ki institutu, znači od arhitekte do I Ching praktičara, kouča, Feng Shui stručnjaka, Space Clearing stručnjaka. Imaćemo i goste predavače, lekare iz oblasti akupunkture, neuropsihijatrije, prezentovaće psihologiju prostora, tako da će mnoge stvari da se čuju onako javno što imamo mi iz prakse na terenu. Za kada je zakazana konferencija? 9. decembar, ponedeljak, izbor je pao na taj dan, tako da će biti mnogo dobro. Hvala puno na informacijama. Hvala i vama. Toliko za ovo uključenje. Studio.